I pozdrav svima ljudi, moj ime Luka sa kanala Kalesmata, a danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu. Tako da lajkujte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, kao što možete da primetite odmah na početku ovog videa, znači imam 3 srca, šta se desilo? Znači u prošloj epizodi me izlemao onaj vodeni zombi, znači zombi ispod vode, tako da ljudi moji i ostalo su mi sad samo 3 srca. Tako da ljudi moji ništa, dobrodošli svi u moju novu epizodu Minecraft preživljavanje na ostrvu. Znači započeli smo ovu epizodu u kući, znači sad se trenutno nalazimo u našoj kući koju smo napravili, tako da ljudi moji to je to. Šta mi to radimo u ovoj epizodi? Pa gledajte ovaj video do kraja da biste saznali šta mi to radimo u ovoj epizodi. Inače ljudi moji, samo hoću da vam kažem da ja trenutno pričam dok editujem, znači ovo pričam dok editujem, upravo sad editujem moj video, tako da ljudi moji, eto, ovaj video je inače snimljen u 8 sati i 55 minuta ujutru, tako da ja da trenutno editujem u 10 sati i 25 minuta ujutru, tako da ljudi moji, eto, sat i po vremena posle ja ovaj video editujem. Tako da ljudi moji, ništa, krećemo sad, polako izlazimo iz naše kuće. Znači ljudi moji, primetio sam da mi se nije snimio zvuk. Znači ljudi moji, ja sam snimio video, ali nije mi se snimio zvuk. Znači, ja moram sad da pričam dok editujem, tako da ljudi moji, nije mi se snimio zvuk. Bukvalno, zaboravio sam da uključim zvuk, znači pisalo je sound disabled, trebalo je da piše enable, znači zvuk je omogućen, ali piše onemogućen. Tako da ljudi moji, eto šta da se radi, sad moram da pričam dok editujem ovaj video, tako da ljudi moji, nema veze. Tu su kravice, znači krave su nam tu, znači jel porasla pšenica? Nije još porasla pšenica, tako da ljudi moji, ništa, čekamo da poraste pšenica, tako da ovo će da potraje. Ja ne mogu da verujem da još nije porasla pšenica. Pa gde to ima, koliko će trajati da poraste ova pšenica? Pa zapravo treba dugo da poraste ova pšenica, tako da uglavnom ljudi moji, ništa, krave su nam gladne, tako da ljudi moji, krave, strpite se ljudi moji, čekajte, razumem ja ovaj mumući jezik, mumući. Okej, ljudi moji, znači ja razumem ovaj kraveći jezik, tako da ljudi moji, uglavnom, eto, razumem šta kažu, kažu da su gladne, tako da rekle su na njihovom jeziku, gladne smo. Tako da ljudi moji, to je to, tu su krave, uglavnom ljudi moji, u ovoj epizodi, evo sad ću vam odmah reći šta mi to radimo u ovoj epizodi, znači u ovoj epizodi, verovali vi ili ne, znači, da, tako je. Znači, u ovoj epizodi pravimo novu štalu za životinje. Za koje životinje? Mislim, samo ćemo jednu životinju da stavimo u šalu. Štalu. Tako da, ljudi moji, uglavnom, da. U pitanju je, verovali vi ili ne, panda. Tako je, ljudi moji. Dobro ste čuli, znači, panda je u pitanju. Znači, panda je u pitanju, tako da napravit ćemo štalu za pande. Znači stavit ćemo 2 pande u štalu, kao prvo moramo napraviti ogradu, znači dok to sve završimo to će potrajiti, tako da ovaj video bukvalno traje 15 minuta. Da, dobro ste čuli, vi to već vidite, koje je sad odmah ušao u ovaj video, tako da ljudi moji, uglavnom, ništa. To je to, znači, da. To je to, u ovoj epizodi moramo da nađemo hranu, znači ja bukvalno umirem od gladi, znači kao što možete vidjeti, bukvalno 2 butkice su mi otišle i imam 3 srca, moram da se najdem. U ovoj epizodi moram da pronađem ono novo drugo ostrvo, znači drugo ostrvo moram da pronađem koje sam u prošloj epizodi našao, tako da ljudi moji, sad upravo idem. Idem sa čamcem na to ostrvo, tako da ljudi moji, to je to, znači sa čamcem ću da odem na to ostrvo, tako da ljudi moji, eto ništa, ja ću da se javim kad dođem na to ostrvo, kad stignem na to ostrvo, tako da uglavnom ljudi moji, ništa, to je to, da, morat ću da odem na ostrvo da bi pronašao hranu, u stvari ja ovdje u inventoriju imam jabuku, ali nisam znao ljudi moji, znači nisam znao, tako da ja ovaj video bukvalno editujem, znači ovo pričam dok editujem, tako da ljudi moji, bukvalno nisam znao da je jabuka u mom inventoriju, mislim nije u mom inventoriju nego u kovčegu, ja sam bukvalno u kovčeg stavio tu jabuku, crvenu jabuku, znači jabuka je zdrava, ima puno vitamina i nisam znao da je tamo, bukvalno ljudi moji, eto,
Ovo je zanimljiv video. Inače, ljudi moji, samo hoću da kažem da je danas preobraženje. Znači, danas je preobraženje, tako da, ljudi moji, srećno preobraženje, amin. Tako da, ljudi moji, srećan praznik preobraženja, znači, srećna preslava, eto, samo to sam hteo da vam kažem. Tako da, uglavnom, ljudi moji, eto, znači, bit će danas pečenja. Tako da, pečenje, ljudi moji, uglavnom, da, bit će pečenja i šta hoću još da vam kažem, ništa, idemo sada natrag do našeg ostrva. U stvari, ljudi moji, znači, bukvalno ja moram malo da pocepam drveta, razumete, znači, treba na drvo da bi napravili ogradu kao prvo. I također, na ostrvu smo našli kornjače, verovali vi ili ne, našli smo kornjače na ovom ostrvu, ljudi moji, to mi se jako sviđa, tako da, ljudi moji, uglavnom, to je to, pronašli smo nove životinje, tako da, ljudi moji, to je to, znači, tu su nam kornjače, i ljudi moji, ja pravim trenutno drugi brod, drugi čamčić, tako da, ljudi moji, napravili smo drugi čamčić, tako da, to je to, ljudi moji, znači, drugi čamac nam je tu, napravili smo ga za kornjače, ali ipak sam se setio, ipak sam se predomislio, zato što bukvalno kornjače su sad pobegle u vodu, znači bukvalno su oni otišli da plivaju u vodi, pošto oni ne mogu da opstanu na kopnu, mislim mogu tamo na pesku pa onda uđu u vodu da se brčkaju, mogu i na kopnu, ali ono, bukvalno oni jedva čekaju vodu da se malo brčnju, sad za ovo leto, znači da se malo brčkaju. Tako da, uglavnom, ljudi moji, to je to, ništa, napravio sam drugi brodić, ali ipak sam se predomislio da ne mogu da namamim kornjače, zato što nemam, ljudi moji, one korale, znači, kornjače, ako ne znate, jedu korale, svi znaju, znači, kornjače jedu korale, tako da, uglavnom, ljudi moji, ništa, idemo sada da napravimo štalu za pande, jedva čekam, ljudi moji, znači, to će biti najinteresantniji deo videa, tako da, ljudi moji, jeste spremni za to, jeste spremni za taj trenutak, jeste, tako da, ljudi moji, to je to. Znači, idemo sada do našeg ostrva, mislim, mi smo već sad na našem ostrvu, tako da, uglavnom, ljudi moji, to je to. Znači, da. Tu smo naše kući, znači, kao što možete vidite, da, tu su naše krave, lepe krave, kao što možete vidite, tako da, uglavnom, ljudi moji, to je to. Znači, evo, kao što možete da primetite, znači, bukvalno, krava kaže mu, znači, jeste čuli kako krava, govori svoj jezik, nisam baš sad razumeo kravu šta je rekla, ali znam da je gladna, znači, znam da je gladna krava, kao što možete da vidite kako me gleda ova jedna krava, mislim, dve krave me gledaju, ali jedna baš, ono, bulju mene, traži hranu, ali daću ti hranu, polako, strpi se, čoveče. Ok, dobro, dobro, smiri se, znači nisam očekivao da ćeš tako, jeste čuli šta je sad uradila, ono, besna je što još nisam dao hranu, oh my god, ok. Smirite se krave, pšenica još nije narasla, ja ne mogu da verujem, pa kad će ova pšenica narasti? Ja ne mogu da verujem, znači tu je voda blizu, ali ne radi ova voda, ljudi moji, ovo more. Tako da, uglavnom, ljudi moji, kao što možete vidite, pala je noć. Slučajno sam stvorio ovcu ovdje na ostrvu, tako da slučajno sam postavio ovcu. Tako da moram sad da ubijem ovu ovcu. Ok, ovcu, ajde, beži tamo. Tako da, daj mi vune i daj mi malo XP-a. Tamo mi je ostao XP, nisam pokupio XP, tako da, ništa, ljudi moji, znači, ok. Tu mi je polarni medved, ali nećemo polarnog medveda da stvorimo, nego pandu. Da, tu je jaje pande, imam bukvalno stek jajeta od pande, tako da idemo spawn panda. Kao prvo, otvori vrata, uđi u našu kuću, mislim u moju kuću, idem sada spavam kao prvo, idi spavaj, to je to. Tako da, ljudi moji, dobro jutro svima, znači lepo sam se naspavao, lepo sam spavao, tako da, ljudi moji, to je to, znači otvori sad vrata, izađi iz svoje kuće i, ljudi moji, došlo je vreme da malo proširimo naše ostrvo, mislim to je sve zbog pande, napravim štalu pande, panda, a u sljedećoj ili nekim od sljedećih epizode ćemo napraviti čak i štalu polarnog medveda, verovali vi ili ne, pa ćemo onda štalu ovce, prasića, kokoški, što ga daju jaja, ta čije da, malo sam se zbunio, sorry.
znači što ga daju jaja. Jeste čuli šta sam ja sad rekao? Što ga jaja daju. Mislim, nema veze, ljudi moji. Uglavnom, malo brzo pričam, pa eto, zato sam to malo pogrešio. Ništa, ljudi moji, idemo sada nazad da napravimo još ograde. Znači, ja bukvalno ovdje u kovčegu imam 6 komada ograde. Ja to nisam ni primetio, mislim, znam da imam tu ograde, ali bukvalno nisam zalazio da vidim tu ogradu, mislim... Da, tako je. Uglavnom, ljudi moji, ništa, idemo sada, kako se zove, da napravimo od štapića drvo, znači to je to, sad ogradu da napravimo i to je to, ljudi moji, znači završili smo sa tim, još moram naravno da iskopam kamena, pa dok ja iskopam kamena to će potrajati, tako da, ljudi moji, bukvalno ovdje je sva sreća pa imam generator kamena, jer da nemam generator kamena, ja bi kamen našao bukvalno za... Nemam pojma, ljudi moji, ali bukvalno trebalo bi mi jedno 7 dana da pronađem kamen u nekoj pećini ili tako nešto, ali dok ja nađem pećinu to nema šanse jer smo mi na ostrvu. Tako da, ljudi moji, uglavnom, ljudi moji, nešto sam se zamislio, ovdje stao sam u kući, nešto se razmišljam šta da sad uradim, a da napravim štalo za pande, tako da, ljudi moji, ništa, to je to. I dalje mi 2 budkice otišlo, tako da ja sad pothitno moram pojesti jednu crvenu jabuku. Voće je zdravo, ljudi moji, ja obožavam jabuke da jedem, bukvalno, verujte mi, svako večer pred spavanje pojedem jednu jabuku, tako da, ljudi moji, to je to. Nisam sad uzeo jabuku, ali trebalo bi, tako da, ništa, kao prvo, ja moram prvo da odradim ovaj posao. U stvari, ovdje sam se malo zeznao, ljudi moji, ako... Primetite, znači, bukvalno je mala ograda i ne može sve stati. Malo sam se zeznuo, ljudi moji, zato što bukvalno ograda se graniči sa mojom baštom. Bukvalno tu je seme. Tako da, ljudi moji, kao što možete vidjeti, evo ga, stavi tu kapiju. Znači, otvori i zatvori kapiju. Znači, bukvalno, ljudi moji, napravili smo i završili smo našu štalu. Znači, tu ima dosta ograde. Kao što možete vidjeti, pomešano drvo sam stavio. Znači, bukvalno pomešano ogradu sam stavio. Jedna ograda je tamna od tamnog drveta, a druga ograda je malo svetlija od drveta breze. Tako da, ljudi moji, to je to, jedna ograda je od drveta breze, da znate. Idemo, spawn panda. Tu je jedna panda, da vidimo kako izađe, je li mala ili velika. Šta će sada izađe? Kao prvo jaje pande, ajde da vidimo koja je panda u pitanju. Mala panda, vidi što se vrti. Joj, kako je slatka, baš je cute panda. Ozbiljno. Znači, samo još trebamo da joj damo bambuzl, to se na engleskom tako kaže bambo. Moramo da damo ono što panda jedu i druga panda je zapravo velika. Ne znam da li je ovo ženka ili mužjak pande. Po glasu osjećam da je ovo mužjak, zato što jeste čuli kakav je muški glas. Tako da, ljudi moji, ovo su tata i sin ili mama i sin, ali ne, ovo su tata i sin. Zato što jeste čuli glas od pande, ove velike, mala panda ništa ne govori, tek se ono stvorila na ovom svijetu. Oni pušu, zato što su gladni, verovatno, ali strpite se pande moje lepe, ja ću da vam dam lepo hranu, doneću vam. Tako da, ljudi moji, uglavnom ništa, to je to, tu su pande, baš su lepe i super, tako da to je to, ljudi moji. Ispunili smo naš prvi zadatak, mislim... Naš drugi zadatak, mi smo već stvorili krave, završili smo taj zadatak, sad smo pande stvorili, tako da još samo da ih nahranimo, kad nahranimo i krave i pande, to će biti naš zadatak ispunjen, tako da novi zadatak smo ispunili, a to je nove životinje su nam stigle na svet, ovaj svet, tako da, ljudi moji, to je to. Tu su ove krave što nešto rade, tako da, ljudi moji, uglavnom, to je to. Vidite kako oni nešto tamo gledaju. Uglavnom, tu su pande, 2 pande, tata i sin. Uživaju, ljudi moji, ali daću vam polako bambo. Daću vam tu hranu što vi jedete. Tako da, ljudi moji, kao prvo morat ćemo islamu da je damo kao kravama. Znači, bukvalno ću... Ups, naraslo mi drvo, ljudi moji. Tako da, bukvalno ću dati... napravit ću džunglu tamo gde su pande. Tako da, za polarne medvede ću napraviti... bukvalno
sneg, padaće sneg tu kod polarnih medveda, zato što su oni sa, razumete, polar. Tako, ljudi moji, to je to. Sve najbolje, sve najlepše želim. Danas se prošli tođan dan. Uživajte od sarkona da lepo rejte ovo jutro, lepo rejte ovaj dan i da lepo rejte ovo večer, ovu noć. To je to. Tako, ljudi moji, uglavnom, to je to. Uživajte, a mi se vidimo u sledećem videu i pozdrav!